dobar dan. Vi gledate Uz jutarnju kafu s Kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić i evo ponovo pokažemo naslovnu stranu Kurira. Dakle, danas glavna priča varnice na liniji Zorana Mihajlović i Aleksandar Vulin. Potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović podržala Vučićevu inicijativu da se istraži kako se skućio ministar odbrane. Umjesto da objasni Vulin napao Mihajlovićevu, Zorana nije ti mesto u vladi. Kurir nastavlja priču o ubistvu, odnosno o istrazi o ubistvu pevačice Jelene Marjanović. Kaže, Zoran ni suzu nije pustio kad je saznao da je Jelena ubijena. Donosimo opet još jednu priču o izborima u Beogradu koji se bliže. Sve bliži dogovoru, Đilas ujedinjuje opoziciju i Liga Evrope zvezda zasijala u Kelnu. Dakle, neko ima razloga i da se raduje. Dobro, ostale novine možemo kasnije da prelistamo. A ja ću da krenem da razgovaram, jeli, i da vam predstavim mog gosta ovog jutra. To je poslanik Ljubiša Stojmirović, poslanik Srpske napredne stranke u parlamentu Srbije i član odbora za prosvetu i obrazovanje. Za spoljne poslove i prosvetu, jeli, da. Odnosno, to su dva odbora, da ne pomisle, dakle, gledaoci, da je reč o jednom odboru. Pa evo, ako možemo da počnemo u ovom, jeli, prvom segmentu emisije, prelistali smo malo štampu i ova priča u vezi sa tim otrovnim strelicama na relaciji Mihajlović-Vulin, šta vi kažete o ovoj temi? Pa mislim, ja se slažem sa onim što je rekao predsjednik. Svi su pred zakonom jednaki, normalno je neke ispitaju to nadležni organi. A Zorana Mihajlović je poznata po tome da voli malo da iskače, da voli tako da upućujete otrovne strelice i sasvim normalna i reakcija dakle, ove druge strane. Čak je ona kritikovala i neke partijske, jeli, funkcionere i partijske kolege negde. Ona nije štedela, otprilike tako. Pa to je njen stil. Ona je sebi odredila da je to koristi najverovatnije u tom marketinškom smislu i sa tim čovjek mora da se pomiri. To je njen način vođenja politike i komuniciranja sa drugima. Da, a da li će to da utiče na odnose u koaliciji, unutar koalicije, odnose između SNS-a i Pokreta socijalista? Pa i do sad se pokazalo da to mnogo ne utiče, tako da verujem da neće ni ovo da utiče. Jedino što možda stvara ružnu sliku pred građanima, jer... Zašto? To je ipak demokratija. Ovo jeste tema koja je uzburkala javnost. Neko je morao da reaguje tu. Pa znam, ali mi tu demokratiju svako na svoj način doživljava i ja mislim da je doživljavamo u onom najružnijem smislu. Nije demokratija pljuvati nekog. Mnoge stvari mogu da se kažu kulturno, lepo i fino, a da imaju jače značenje nego kad ste prema nekom grubi. Zašto? Normalno je da svi budu pred zakonom jednaki, bez obzira da li je to ministar, da li je običan radnik. Ukoliko postoji nešto, nadležni organi neka ispituju, neka donesu svoj sud i to bi bilo normalno. Zašto bi se ja petljao i mešao u to što je radio Vulin ili što je radila Zorana, to su njihove stvari, oni neka odgovaraju za to, ja odgovaram za ono što ja uradim. Dakle, a tužilaštvo je tu, jeli, da ispita, da ponovo preispita ovaj slučaj, dakle, kako je ministar odbrane je došao do novca kojim je kupio stan, otprilike stan od nekih 200 i nešto hiljada evra. Da, ali on je kupio taj stan kad nije bio ministar odbrane, znači kupio je Vulin. Naravno. Sad je trenutno ministar odbrane, ali bez obzira kada ga je kupio, ukoliko ima nekih nepravilnosti, neka nadležni kažu i onda može o tome da se diskutuje. Ja u principu ne volim nikog da osuđujem, pogotovo kad nemam čvrste argumente. Videli smo u, da ne kažem bezbroj slučajeva, ali u mnogo slučajeva smo videli da su ljudi bili osumnjičeni za nešto i na kraju se ispostavilo da od toga nema ništa. Zato mislim i ovdje treba pustiti nadležne organe, neka rade svoj posao, a Vulin i Zorana neka rade ono za što su zaduženi i sve će doći na svoje mjesto. Da. A dobro, a moram da vas pitam i to, jer ovome da kažem, kako je to Kurir nazvao rat, jeli, između partija u koaliciji.
Zorana postavlja pitanje odakle ti stan, Vulin odgovara marš iz vlade. Pre toga prethodili su tekstovi mreže za istraživanje kriminala i korupcije koji su objavili podatke o stanu Aleksandra Vulina, a onda je usledilo vređanje novinara te mreže i vređanje glavnog urednika te mreže. U nekoliko saopštenja gospodin Stevan Dojčinović je nazivan, ne znam, narkomanom, mazohistom koji voli, ne znam, da se bode i šta sve. Pa, da kažem, najverovatnije to što ste vi napisali da nije tako kako ste napisali, da ne kažem da nije tačno. Niti je to neki rat, niti verujem da je Zorana postavila tako pitanje, na kraju krajeva mogla je sa Vulinom da razgovara, a ne verujem ni da je Vulin bio toliko surov da bi rekao marš iz vlade. Dobro, to je... Vi ste u nekom specifičnom odnosu, sada u odnosu na Srpsku naprednu stranku, samim tim i na vladu, i onda vi pokušavate normalno sa te marketinške strane da bi povećali svoj tiraž, da imate te bombaste najave, naslove i tako dalje. Naslov jednostavno treba da privuče ljude. Normalno, pa kažem. Čim imamo dve različite strane suprotstavljene, a Vulin je izdao saopštenje kojim je rekao da... Njegova stranka je rekla. Da ministarki Mihajlović, odnosno potpredsjednici vlade, nije mesto u vladi. Eto, čisto da objasnimo tu interpretaciju. Pa, znate kako, mnogi ne znaju na jedan kulturan način da odgovore, nego upotrebljavaju te teže reči. Nedavno i kolega Đukanović isto njoj rekao da pređe u opoziciju. Neki njeni potezi iritiraju ljude. E sad to neko prihvati normalnije, a neko reaguje emotivno i onda ta prva reakcija možda se i njima ne sviđa kasnije, ali ona voda koja je protekla rekom ne možemo je više vratiti. Ja mislim da će to sve nadležni organi ispitati i da će to na kraju i krajeva doneti rezultate onako kako treba da donese. A bilo je nekih najava u medijima, dakle ne samo u Kuriru, već i u drugim medijima, da Ana Brnabić razmatra da zameni Aleksandra Vulina nekim drugim ministrom na to mesto, jel, u Ministarstvu odbrane. Čak se spekulisalo da bi na to mesto mogla da dođe Marija Obradović, vaša koleginica iz Srpske napredne stranke, koja je i predsednica odbora za odbranu u Skupštini Srbije. Predsednik odbora, da. Da. Evo sad ću da vam kažem. To su sve spekulacije koje nemaju veze ni sa Anom Brnabić, ni sa Marijom, ni sa nekim pouzdanim izvorom. I ja kažem, ja to razumem. Pa ja sam često bio navođen da ću biti ministar prosvete, a nikad mi niko nije ni ponudio to mesto, niti je sa mnom razgovarao o tome. Tako isto i ovo. Vlada je tek formirana, tek je počela da funkcioniše. Ne verujem, a to je i rekla i Ana Brnabić, da njoj pada na pamet u ovom trenutku bilo kakva rekonstrukcija vlade. Normalno, novine, bez obzira da li su vaše ili neke druge, u cilju boljeg plasmana svog proizvoda na tržištu, pokušavaju sa tim bombastim vestima da zaintrigiraju čitaoce. Neko uzme novine samo zbog jednog naslova i onda se kasnije razočara kad vidi da tu... Ali dobro, vidjet ćemo u stvari šta će tu sve da se desi. Ne možemo, jel, ni mi da predvidimo šta sve može da bude u narednih mjesec, dva. Dobro, moja struka je upravljanje. Management, to je predmet koji sam predavao. Ne verujem da jedan ozbiljan lider, pogotovo na tom nivou na kome je Ana Brnabić, može tako brzopleto da vrši rekonstrukciju vlade, odnosno da menja svoje saradnike. Prvo, treba dobro razmisliti kad birate saradnike. Nove i neproverene ljude nikad ne stavljate na odgovorna mesta. Ja pretpostavljam da je ona dobro razmislila kad je stavila Vulina na to mesto. Govore isto i za ministar kulture, da je on neko ko će biti promenjen. A verujem da će dobro i da razmisli pre nego što izvrši neku rekonstrukciju vlade. Vlada je formirana nedavno, prema tome rano je za rekonstrukciju. Da, a već pričamo o nekim novim izborima, ali o tome ćemo čim čujemo pitanje našeg gledaoca, pošto je ovo kontakt program. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja pratim povremeno Skupštinu i Stojmirovića, profesora, znam kao jednog umerenog čoveka,
Mada ovi drugi nisu baš tako umereni iz njegove stranke. E sad, za svakog možda se nađe neka zamerka, pa ja mislim da je na njegovom fakultetu Toma Nikolić diplomirao i postao menadžer. Tako? Dalje, recimo, na mnogim televizijama koji su, podržavaju vlast, naravno na Pinku, na Happy i tako dalje, možete da čujete o presudi Miškovića. Ja se puno ne bih mešao u tu presudu, ali to što čujete, razumeš, evo vam neka tajkuni vladaju zemljom i tako dalje, a kako to ne smeta vašem predsjedniku da baš taj Toma Nikolić, kad ode u Rusiju prejedno dve godine, dok je Karić bio na Poternici, on sa njim održava sastanak, znate, ova zemlja ga traži Poternicom, on je u Rusiji, ali Toma Nikolić s njim održava sastanak. I sad smeta ovaj tajkun, ali ne smeta ovaj, jer ovaj je naš. Eto, da bi to objasnio vaš cijenjeni gost. Hvala što ste se javili. A evo, pre nego što odgovorimo, treba da obavestimo gledaoce koji nas gledaju preko SBB-a da zbog tehničkih smetnji kod tog kablovskog operatera trenutno ne mogu gledati našu televiziju. Dakle, to je to, jedino su tehničke smetnje u pitanju, a evo sad ako možemo i da pređemo. Možemo, nema problema. Što se tiče Tomislava Nikolića, nije on na mom fakultetu diplomirao. Tomislav Nikolić je diplomirao na fakultetu za menadžment, to je tačno, i ja sam bio jedan od profesora kod koga je on polagao. Niti sam mu bio mentor, niti sam ja vlasnik tog fakulteta. Obrazovanje je proces koji je po ustavu pristupačan svim građanima Srbije, zašto bi to bilo za Tomislava Nikolića zabranjeno. Tu je Šešelj malo, a i drugi su pripomogli, podigo veliku frku oko Tomine diplome, tu nema nikakvih problema, sve je bilo u skladu sa zakonom i statutom fakulteta, tako da mislim da je to bilo i nekoliko inspekcija u nekoliko navrata, i 2008. i 2012. i kasnije, sve u redu, tako da o tome nemam šta da kažem. E sad ovaj drugi deo. Gledalac je lepo rekao da neće da se meša i da komentariše ono što je doneo apelacioni sud. I ja podržavam to mišljenje i to je moj stav. Šta ja privatno mislim, to je druga stvar. Tomislav Nikolić je kao predsjednik države bio u Rusiji, imao je kontakt sa Bogoljubom Karićem, ali Tomislav Nikolić je punoletan čovjek, on radi ono što radi i kako radi, tako će i da prođe. Da li je i to možda uticalo da Tomislav Nikolić ne bude kandidat na izborima, ne znam, a izjava Aleksandra Vučića jeste emotivna, ali on je čovjek rekao ono što misli. Ja se borim, odnosno u njegovo ime govorim, ja se borim, ja stvaram, ja radim ovde, kad se pokrene postupak protiv nekog, sud ga oslobodi. Verujem da i Aleksandar Vučić neće da se meša u odluku apelacionog suda, ali jedan veliki broj građana se čudi da se takve odluke donose. Evo, ja sam bio sad, došao sam iz Crne Trave zbog vaše emisije. Hvala vam na to. Evo, sad ću da vam kažem. Juče smo u Bosilegradu imali sednicu odbora za prosvetu posvećenu školovanju nacionalnih manjina. I obilazio sam ta mesta u opštini Crna Trava. Uglavnom su to mesta gde imate jednog, dvoje, troje, negde nijednog čoveka. I dođemo u mesto Bakica, neka 80 i nešto godina. Na dve suprotne strane i u drugom selu, sličan slučaj. Ima samo sijalicu i samo sijalicu koristi. Isključili je struju, nije plaćala. Pa to ne može da bude par hiljada dinara. I njima isključe struju. A oni koji duguju milione i stotine miliona, ništa. Mi smo videli da tu i jako poznate ličnosti su i krale struju i pravile su račune nenormalne i firme i pojedinci i ne plaćaju. Mi nekako uvek mnogo lakše presečemo preko onih najnižih slojeva, preko ljudi koji jeste to prekršaj ne platiti 1000 dinara, ali je mnogo veći prekršaj kad neko ne plati 100 hiljada, milion ili 10 miliona. Tako isto morate da moramo, trebali bi da gledamo i ono što urade takozvani tajkuni ili ta elita, njihova odgovornost je mnogo veća nego odgovornost običnog čoveka. Kod nas je to suprotno. Isto kao što je naša odgovornost koji smo u vlasti
srazmerno vlasti, mnogo veća nego ovi koji su u opoziciji. Ali mi nekako uvek gledamo jedni na druge da prebacimo, a svoju grešku ne vidimo. Da čujemo šta kažu gledaoci na to. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam htela da vas pitam. Pitajte. Jel nikad ne možete da pozovete nekog iz opozicije, samo zovete Vučićeve ljude. Zato vas neće niko ni da gleda. E, super. A dobro, imate li vi nešto da pitate ove što nisu iz opozicije? Evo juče, prekjuče je bila gospođa Marinika Tepić iz Nove stranke, na primjer. Imam da pitam zašto zovete kriminalce stalno na vašu televiziju? Hvala što ste se javili, ali nemojte, molim vas, na taj način da razgovaramo i da se čašćavamo takvim epitetima. To je ružno i nije lepo. A ja ne vidim što bi bio kriminalac. Pa dobro, ali evo stvarno, uglavnom nam se jave ljudi, kaže, vi ste plaćenici, vi zovete ove iz opozicije, kad ćete da pozovete nekoga iz vladajuće partije, a kad pozovemo nekoga iz vladajuće partije, kaže, kad ćete malo ove iz opozicije. Pa znate kako, ima ona stara, narodu se ne može ugoditi. Dobro, i ne gledamo baš sad, ja nisam tu da ugađam, jeli, nekome. Pa ću da vas pitam, pošto ste već, kada smo razgovarali o slučaju Aleksandra Vulina, rekli da vi niste tu neko ko bi se mešao, jeli, u tu priču. Jednostavno, postoje organi, jeli, pravosudni ili ko već treba to da ispita, da se to ispita do kraja. I da ne treba optuživati, jeli, pre toga. Ali imali smo baš, kada je uhapšen, recimo, baš Miroslav Mišković, određen mu je pritvor, pa je produžavan, ne znam, on je bio 8 mjeseci u pritvoru. A upravo tadašnji prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić je njega označio kao nekoga ko se bavio tim zloupotrebama, proneverama i tako dalje. Pa smo imali slučaj Kosmajca gdje je za čovjeka rekao baš da je najveći narkodiler. Bilo je tu još nekih primjera u vezi možda sa nekim drugim tajkunima, a na kraju vidimo da se ti ljudi oslobađaju, da dobiju neke minimalne presude ili čak i za neka druga dela. Upravo u slučaju Kosmajca, on čovjek nije ni terećen za trgovinu narkoticima, već za utaju poreza prilikom iznajmljivanja nekog stana. Pa, znate kako, postoje neke stvari za koje imate dokaze, za neke stvari nemate. Za tu utaju poreza i Miškoviće vidim u budućnosti imati taj problem da dokaže utaju poreza da ospori. E, tako je i u ovom slučaju. Znamo za mnoge ljude iz naše okoline da se bave nekim poslovima koji nisu dozvoljeni, ali niko ne podiže protiv njih optužnicu zato što nema dovoljno dokaza. Pa ne može ni tužilaštvo, ni tužilac ne može da pokrene proces ukoliko nema dokaze. Tako je bilo i u slučaju jednom i u drugom. Evidentno je, ne možemo sad da kažemo evidentno, ali od 2000. godine na vamo, sve do dana današnje, mnoge stvari se rade da nisu moralne, ali nekako se izvuku i kažu to je u skladu sa zakonom. Pa zar nije smešno, zar nije žalosno da neko kupi 3 šećerane za 3 evra, a da ima na skladištu u milionima evra robu? Dobro, ali je također, kako da vam kažem, nepriliči nosiocima najviših državnih funkcija da optužuju tako olako ljude koje kasnije, evo, vidimo, možda to čak i utiče na neki način na sud i na organe gonjenja da produžuju taj pritvor. I sad će država morati Miroslavu Miškoviću verovatno da se oduži, da mu isplati odštetu za tih 8 mjeseci koje je proveo u pritvoru. Pa dobro, svako odgovara za ono što radi i što kaže i kod nas u politici to će se odraziti na mišljenje biračkog tela pa će da plati svoju kaznu. Dobro, dakle, niko ne prođe. Ko ne plati na mostu, platit će na Ćupriji, kako kažu. Tako kaže narodno. Da. Dobar dan, izvolite. Dobar dan i poštovanje. Hvala, izvolite. Vama i vašem gostu. Ja ću reći ime i prezime Mirjana Katić iz Zemuna, zna se. Vi ko novina nećete dobiti batina, a mene vrlo brzo će izgleda da stiglu. Prva stvar je da sam ja sa svima njima, Vučićem, Tomom, ovima iz radikala, sedela u kapetani i pila kafu pre mnogo godina. Jedna stvar sam sigurna. Vučić dinar nije i neće uzeti. Ali
ali ne mogu da shvatim, jer on stvarno ne vidi šta se dešava. Nisam vas čuo, Vučić, kako ste rekli, Vučić? Nikada ni neće i nije uzeo dinara van svojih primanja. Aha. Molim vas. Ali kao da ne vidi šta se oko njega dešava. Prošla vlada, odrašenost. Sadašnja vlada, čučemo se za 5 godina. Ono što jedino ne mogu da oprosti, Vučiću, vrati mi penziju, nemoj mi povećati 1700 mesečno. To je protivustavno i to da imam vremena i para do Salzburga bi išla. Na pompu se otvorila crkva u Batočini za tvojio korido, da niko nije spomenuo gospodina Branka Ostojića u Surčinu iz Olova, koji je napravio crkvu ljudina, kod koga sam ja bila čistačica dok sam se sporila s jatom, koji je platio sahranu moje majke i koji je mnogo humanih dela uradio. Mi ćemo ovoj vladi pričati tek za 5 do 10 godina. Ja neću da diskutujem kako ko od njih radi, ali ja pitam narod, a koga bi vi sledećeg? Hvala, gospodje, što ste se javili. Dobro, eto, čuli smo. Nismo čuli pitanje, nije, konkretno, pitanje, ali da. Dobro. Pa, evo, govorimo sad o beogradskim izborima. Mediji su objavili da bi to moglo da bude u decembru, početkom decembra, neki kažu drugi decembar, treći decembar, neki kažu 10. decembar. Predsjednik je rekao, ne znam, vidjet ćemo, ali eto, možda bi moglo i u decembru da bude, kako sam ja razumeo. A, evo, sada imamo naslov da se opozicija ujedinjuje i ponovo ime Dragana Đilasa. Kako vi komentarišete ovaj eventualni ulazak Dragana Đilasa, odnosno povratak Dragana Đilasa u politiku? Pa znate, politika je dosta jak opijum. I ljudima je teško da izađu iz nje. Bez obzira kako prođu, evo vidite našu političku scenu. Vuk Drašković je od jednog, da ne kažem, ma najjačeg opozicionog lidera, od jednog pokreta, stranke koja je bila izuzetno jaka, došao u situaciju da bude minoran. Ali i dalje ne izlazi iz politike, ne ostavlja čak ni tu stranku nekom. Bilo je previranje nekih. Kad pogledate, Tadić isto. Tadić je doživeo poraz i umjesto da se lepo kulturno povuko, ne, on je stvorio novu stranku i dalje se bavi politikom, pokušava nešto da uradi. Kod nas ljudi kad dožive neki poraz u stranci ili ovako u državi, on je osnio novu stranku. Odmah novu stranku. Takav je slučaj sa Đilasom. Đilas ima novčanih sredstava, to mu nije problem, a bez novca je teško nešto uraditi u politici i najverovatnije da ima volju da se ponovo reaktivira, odnosno aktivira, i ja ništa ne vidim loše u tome. Vučić, odnosno Srpska napredna stranka, su sada svima meta i to je sasvim normalno. Svaka stranka se bori da uđe u vlast, odnosno da osvoji vlast. Oni koji pričaju da ih vlast ne interesuje, ne treba da se bave politikom. Naravno, jer zato su zbog toga u politici. Hvala Bogu. Tako da ne vidim ništa loše u tom, to je njegovo. Neka izabere i društvo sa kojim će biti. Po meni samo treba ta borba da bude korektna i s jedne i s druge strane. Pa neka narod odluči, neka bira onog za koga misli da je bolji. Mi smo, mislim, dosta toga uradili i pokazali smo da znamo, da umemo da vodimo grad. Ja mislim da će nam opet dati poverenje. A Boga mi ste i napravili velike saobraćajne gužve sad. Pa jeste, ali ne možete i jare i pare. Ne možete i da rekonstruišete sve ono što treba da se rekonstruiše. Pa da bude, moglo je to što je treba tako, da se rekonstruiše. Ali je tako da i po drugim gradovima. Pa znate kako? Moglo je malo to da se rasporedi, a ne sve u isto vreme nekoliko tih neuralgičnih tačaka. Pa dobro, ali to će biti mjesec, dva i to će sve će to da prođe i zaboravit će se. Ne, to će se završiti. Pa završit će se do izbora, valjda. Ovo što ste rekli oko gradskih izbora. Mi smo na proširenom gradskom odboru prošle nedelje govorili o tome i predsjednik gradskog odbora je predložio da to bude u decembru. Vučić je rekao, neću da se mešam, to je vaše, kako vi odlučite, tako će biti. Još uvek nije to definitivno utvrđeno, a vidjet ćemo, to je neki rok do polovine decembra da se raspišu izbori
jer postoji ono 45 do 60 dana kampanje, pa ćemo videti. Dobro, ali u vezi sa Draganom Đilasom, vi ste recimo do 2012. odnosno i kasnije, pošto je on kasnije otišao, jeli, sa čela Beograda, iznosili optužbe na račun Dragana Đilasa za nekoliko nekih poslova, ne znam, neke nabavke, pa onda most, ovaj most preko Ade. Da, eto, Đilas je bio tajkun i žuti lopov i svašta i mahalo se nekim dokazima. Međutim, od tada, vi ste od 2012. u republičkoj vlasti, od 2013. mislim da ste i u Beogradu. Kako to da do sada ni jedna optužnica nije podignuta protiv Dragana Đilasa? Ne znam da li su čak i neke krivične prijave podnošene protiv njega. Pa to nije stvar Srpske napredne stranke, to je stvar nadležnih organa. Pa da, ali krivičnu prijavu je mogao bilo ko od vas da podnese, ko je došao u kontakt sa nekim, recimo, dokumentima u upravi gradskoj, da je nešto pronevereno, da je taj most preplaćen. Do sada, za tih 5 godina, mogla je neka krivična prijava da legne. Pa da vam kažem, što se mosta tiče, on je krenuo od nekih 80-ak miliona, pa se završio na 600, valjda, ili tako nešto. Svaka stranka koja je u opoziciji napada vlast i iznosi neke argumente, nažalost, koji nisu provereni. Kad dođe na vlast, onda se dešava suprotno. Onako kako smo mi napadali njega za taj most, danas napadaju nas za fontanu, jarbole i slično. Za Beograd na vodi. Beograd na vodi, pa kažem, to je to. I sad oni koriste iste argumente kao što smo koristili mi, odnosno pre toga drugi. I to je ono, po meni, što ne valja. Ali to je način političke borbe. Jeste, i tu ne možete da... Ali u tom slučaju, evo ja kako vidim to, na primjer, ako je neko optuživan godinama, ne znam, za neke pronevere, pa je onda otišao sa vlasti. Vlast imala mogućnost da podnese krivične prijave. To nije uradila... Ljudi će sad da smatraju, vidite, ovaj Đilas, govorili su za njega da je lopova, onako ništa nisu mogli do sad da zaključe o njemu, da istraže, on mora da je pošten čovjek. Možda mu to može biti adut u ovoj izbornoj kampanji, ako uđe u opoziciju, u politiku. Ali evo, nađite mi jednog političara za kog su govorili da je pošten. Evo, vas je jutro častila ova gledateljka. Kaže, dovodite samo kriminalce, ja stvarno vama nisam čuo ništa. To je tako. I sad, narod se uglavnom opredeli. Neće tu biti velikog odstupanja zbog toga što nije Đilas optužen i što nije osuđen. To ne verujem. Ma to je neznatno da se po tome neko odluči. Nego će se ljudi odlučivati na osnovu svojih ličnih uverenja, odnosno onako kako žive, tako će se odnositi prema vlasti. Ja sam svestan toga da su u dolaskom Srpske napredne stranke na vlast građani imali mnogo veće očekivanja nego što smo mi ostvarili. I to je ono, mi nećemo izgubiti vlast zato što je opozicija jaka, što su oni dobri, što će nas rušiti. Nećemo izgubiti jednog dana vlast isto kao što smo došli na vlast, ne zato što smo mi bili lepi, pametni i jaki, nego što su ovi bili loši. I onda ćemo mi jednog dana izgubiti vlast zbog naših grešaka. Dobro, to je onako zdravorazumski gledano, a ne možemo to često da čujemo od vaših kolega nekih, malo su možda žustriji u tim nekim. Pa dobro, ali svako ima svoj način i stil razgovora. Ja volim to na jedan kulturan način da kažem i ponekad te reči izgovorene normalno mogu da budu mnogo ubitačnije nego kad čujete ono lopove, kriminalac, bandit, ovakav onako. To je... Te normalno izgovorene reči obično malo duže putuju, ali se onda zabetoniraju kada stignu tamo gde trebaju. A prošle godine, odnosno svake godine u vreme obeležavanja Oluje, koja se u Hrvatskoj recimo slavi, a ovde se obeležava nekim parastosima, danima žalosti i tako, i prošle godine smo imali, jeli, taj period, i onda su poslanici vladajuće koalicije optuživali neke pripadnike opozicije da letuju na Hrvatskom primorju u vreme dok Hrvatska to slavi, taj zločin, tako dalje, tako dalje. Evo sad imamo jedno iskustvo Čedomira Jovanovića. Kaže, on je bio, gde bio je, na Visu, dakle, kaže, na Paklenim ostrvima, tamo, kaže, jedno od najfinijih mesta u Hrvatskoj, tako dalje, u lepoj uvali.
Kaže, 3 popodne se pare, ja pijem neku votku sa lajmom. To je valjda onaj zeleni limun. I pojavljuje se ispred mene čovjek s panama šeširom, naočarima za sunce, vilbrekin šorcom, peškir prebačen preko ramena i kaže, pa super, jednom i mi da se sretnemo ovako. Kaže, ja uopšte ne registrujem, a Andrej mi kaže, e, pa tebi se Zoran obraća. Pitam, ko? Pogledam i vidim Zorana Babića, naprednjaka. Pitam ga, ne asfaltiraš? A on meni, ma nemoj da zezaš, imam ja pravo na odmor. On odlazi, odlazi, moja Jelena, pita, jel to ona iz Skupštine? Ja kažem, jeste, a ona, i radikali počeli da dolaze na paklenjake. Evo i Čeda kaže, i sad oni mene ovde čereče, ja s njima nemam dodirnih tačaka. Sve što oni predstavljaju je suprotno meni. Dakle, čoveka onako optužuju, ti ideš tamo, ti imaš prijatelje tamo. Objavljivana je fotografija ovoga, kako se zove, bivšeg predsjednika Demokratske stranke Bojana Pajtića, isto iz Hrvatske. A eto i vaši vaše kolege stranačke letuju u Hrvatskoj. Pa ja zbilja ne znam ko gde letuje. Votku ne pijem, ja sam čovjek seljak, pijem rakiju, šljivovicu. I ne bih volio to da komentarišem, a pogotovo što nisam siguran koliko je to tačno. Bilo bi mi neprijatno... Pa nešto, ne verujem da bi Čeda baš... Pa bilo bi mi glupo da pitam Čedu da li je to tačno. Da. Svako neka bira gdje će da ide na letovanje. Ja sam ovo leto proveo gore u Crnoj Travi i ništa mi nije bilo lošije nego što je njima. Čak su oni imali mogućnost da izgore od tog sunca, kažu da su ovi zraci štetni, da mogu da se dese raznorazne promjene na koži. Dobre. Ne znam, a ne verujem ni da je Zoran bio tamo, ali neki ide čovjek gdje god hoće, šta li. Naravno. Nećemo ga isključiti zbog toga iz stranke. Naravno. A možda ga neko opomene zbog toga, možda mu natrljaju nos. A ne, a što bi se neko mešao u njegov privatni život? Ja imam takav stav da me uopšte ne interese privatni život. I to što, ajde, manje više vi novinari što pišete, ali me iznenađuje od nekih mojih kolega koji su u Skupštini, koji... Eto tako, kao neke strine, tetke. E, ovaj se ima, ne znam, ljubavnicu, ovaj ima vanbračno dete. Ma šta me briga za svako neka živi ljudi svoj život? Ljudi od krvi i mese, jel? Mora svako da ima ljubavnicu i vanbračno dete. A dobro, i to nije loš. Dobro, dakle, evo, poslednjih dana smo imali žustre rasprave u Skupštini. Predsjednik nove stranke, Zoran Živković, da, rekao je da svaki manijak ili kako se izjavio može da stavi ruku na evanđelje i da se zakune. Onda, ne znam, on je opomenut, Saša Radulović je kažnjen sa 20 dana, jeli, udaljen je iz Skupštine na 20 dana. A predsjednica Skupštine, onako, nije bio isključen mikrofon, pa je... Da, dobro, ali ja sam... Poštujem eto to što neke žene traže da budu rodno ravnopravne, pa rodnu ravnopravnost... Znam, to je titula, to je zvanje. Rodnu ravnopravnost upotrebljavam i u jeziku. Ali dobro. Maja Gojković je, dakle, bio je uključen mikrofon i ona je malo onako, kako da kažem, naribala svoju saradnicu, Svetislavu Bulajić. To se čulo i odmah smo zaključili Maja bahata, kako se ponaša. Malo ipak to ne priliči nekom na toj funkciji da se na takav način odnosi prema bliskim saradnicima. Da. Ja samo da vas pitam, a kako bi vi nazvali osobu ženskog pola koja je pisac? Spisateljica. Pa nije to. Nije. Pa ne, pa i ne možemo pa, da kažemo. Da. Piškinja, pa kažite, zašto? Ne ide pa može to. I piškinja to je da samo, bude. Ne. Ma to ako je im samo, se sviđa... Ne, to je samo jedan od načina da nam upropaste jezik, da nas zavade. Prvo, skoro je bila jedna rasprava, pa kaže žene na selu. Šta će žena na selu ako nema muškarca? Šta će muškarac ako nema žene? Bog je hteo da ta dva bića faktički budu jedno biće iz kojih sve proizilazi. I sad mi, povedeni za nečim što ne znam nija ko plasira, Evropa, Zapad i tako dalje, uništavamo svoj jezik, činimo ga ružnijim nego što jeste. E sad ću vam odgovoriti za ovo. Mi smo imali 2 tačke dnevnog reda. Jedna je bila zakon o visokom obrazovanju, a drugi sistemski zakon o obrazovanju i vaspitanju, premda sam ja rekao da je trebao zakon da se zove o vaspitanju i obrazovanju. Mi smo zapostavili obrazovanje, vaspitanje, evidentno, od kuće pa nadalje. Roditelji misle da je uloga škole da im vaspitava decu i deca dođu u školu nevaspitana.
pre nego što je, kad je bila diskusija u načelu koja je bila zbilja dobra i dva dana je trajala valjda, i ja sam iznenađen kako je bila korektna i fina. Ja sam zamolio sve, s obzirom da su ti zakoni na dnevnom redu, da pokažemo da smo vaspitani, da smo obrazovani i da se ponašamo tako kako priliči vaspitanim i obrazovanim ljudima. Nažalost, kad su došli na red amandmani, mnogi su pokazali da nisu ni vaspitani, ni obrazovani. Ono što su radili pojedini poslanice i opozicije i pozicije ne priliči i nije u redu. Mislim da ovo, ja sam onda u prvom, drugom redu, nisam čuo ovo što je Maja rekla, ali vidim da je zabeleženo. Ostaje uključen mikrofon i zabeleženo. Međutim, ja ne verujem da je Maja vikala i grdila Svetislavu, nego da je rekla idi, idi, da je donese, jer opozicija je tražila da im se donesu papiri, da se vidi koliko je vremena potrošeno. Možda je Maja to izgovorila. Pa čuje se kako je izgovorila. Ne, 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 jeste, nije sporno. Ali ja mislim da to nije bilo pogrdno po nju, nego da je ona htela da u onoj brzini idi, idi, donesi mi to, nemoj da mi nešto. Jer nisam primetio u njihovom odnosu, ni tokom sednice, ni posle toga, posle tog što se desilo, da je bilo nekih problema. Jeste izvučeno to i ne mogu ja da sporim da nije bilo. Bilo je, meni je stiglo odmah na desetine poruka. Ali kažem, moramo i jedni i drugi da se potrudimo, ne treba tu mnogo mudrosti. Ali evo kaže, zbog ometanja rada parlamenta, čelnica tog tela izrekla je čak 46 novčanih kazni poslanicima. Vlast kaznila svega dva puta sa po 6.829 dinara. Da, to je 10% od plati. Evo kaže, neslavni rekorderi, Saša Radulović, dosta je bilo, 116.000 dinara. Tatjana Macura, također dosta je bilo, 47, skoro 48.000 dinara. Zoran Živković, isto tako. Balša Božović iz DS-a, 41.000. Nemanja Šarović, SRS, 40.000. Branislav Mihajlović, dosta je bilo, 34. I tako dalje. Boško Obradović i Srđan Nogo iz Dveri, također po 34. I to je to. Dakle, ipak nisu isti aršini ili su ovi malo više bunili i bili glasniji malo. Pa dobro, opozicija. Pa normalno je da opozicija bude glasnija, da opozicija napada, to je normalno, ne možete da očekujete. Miroslav Aleksić iz Narodnog pokreta kaže, vlast vređa, a nas kažnjavaju. Evo sad ću da vam kažem, istina nije ni na jednoj ni na drugoj strani. I opozicija se ponaša jako ružno, a i sa naše strane, ne mogu da kažem da je fino, i sa naše strane ćete čuti da neko viče lopove, ne znam, stoko, banditu i tako dalje. To je nekorektno, zbilja. Ali i opozicija ima, pa čuli ste kakve ali, su sve. Ali, gospodine Stojmiroviću, da su svi poslanici kao vi, ja mislim da bi Skupština bila jako dosadno mesto. Pa, najverovatnije. I niko je ne bi gledao. Ali dobro... Pa ja i nisam za gledanje. Da, dobro. Sindikalni protesti ispred vlade, juče smo imali sindikalne proteste, najavljuje se veliki protest vojnog i policijskog sindikata za 7. oktobar, 6. oktobra također imamo okupljanja. Šta vi kažete o tim protestima? A pogotovo me interesuje šta ćete reći za ovaj protest koji je bio juče, gde su i prosvetari, jeli, gde su prosvetari štrajkovali? Pa dobro, mi svake godine u ovo vreme imamo, ako ništa drugo, barem proteste prosvetnih radnika. To je ona vrela sindikalna jesen koja se svake godine... I tu bude mnogo buke i mnogo pretnji i tako dalje. Ja mislim da je najbolje i najpametnije i za jednu i za drugu stranu da sednu, da se dogovore i da pokušaju da pronađu rešenja koja će koliko toliko odgovarati svima, a i državi u ovom trenutku. Država nije kasa bez dna, bure bez dna, kako god hoćete, i nije u mogućnosti da izađe i ispuni zahteve. Neko je od njih postavio zahtev 25% povećanje plata, što je zbilja neostvarivo. Sad, iskreno da priznamo, položaj prosvetnih radnika je u najmanju ruku ponižavajući. Ali to je nešto što je nagomilano vremenom i sad je to teško ispraviti odjednom. Ja vidim da aktuelni ministar ima dosta energije, dosta se trudi i dosta je korektan u toj saradnji.
on je obećao da će da pokuša mnoge stvari da reši i koliko ja sam sa njim razgovarao, on kaže da sa sindikatima je imao korektan dogovor i posle svega toga oni su zanemarili taj dogovor i sad najavili štrajk. Možda i oni pokušavaju da opravdaju svoj rad ili nerad u tim sindikatima, pa sa nekim štrajkovima ili protestima da pokažu kako su aktivni. Nijedan od njihovih protesta nije bio toliko ubedljiv i nije bio izveden onako kako su oni pričali. Prema tome mislim da će biti najbolje i za prosvetne radnike i za nas, odnosno vladu, da sednu sa ministrom i da se dogovore da nađu rešenje koje će popraviti malo njihov status, a da bude normalno je u mogućnosti država to da ostvari. Ministar je ukazao recimo da su vršene mnoge nepravilnosti sa brojem učenika u odeljenjima. Pokušavali su tako na taj način da prikažu da imaju više dece, da imaju, ne znam, nija manje zaposlenih radnika i tako dalje. On je sad to počeo da kreše i nekom to smeta. Da. Ali evo, kao da je to nekako u stvari jeste sigurno lakše reći nego uraditi da sednu i da se dogovore. Nije jednom pokušano, pokušavano je više puta, to i u novembru prošle godine su prosvetari postigli dogovor, ali ono što im je obećano nije ispunjeno. Sada ponovo traže povećanje, jeli, plata, poboljšanje svog, jeli, standarda socijalnog položaja i pokušali su tim okupljanjem ispred vlade to da isprave. A vi, pošto ste i sami, jeli, u obrazovanju, možete vi malo počeli ste eto o tome da je pozicija prosvetnih radnika jako loša. U čemu se ona ogleda osim, jeli, niskih primanja? Pa ne samo niska primanja, nego je sve, vi kad pogledate, onako iskreno rečeno, veći problem imaju normalno kolege koje su u osnovnom i u srednjem obrazovanju. Toliko je došlo do tih izmena u disciplinskoj, recimo, odgovornosti učenika. Učenik može da uradi šta god hoće, vi mu ništa ne možete. To je katastrofa. Ja znam u moje vreme, kad sam ja bio u osnovnoj i srednjoj školi, bilo je učenika mojih drugara koji su izbačeni zbog nediscipline. Vi danas imate slučaj da prete profesorima, naravno, da udara roditelji profesor. Dolaze da zaštite svoje dete. A to je strašno. Imali smo slučaj nastavnika koji je opomenuo dete da ne koristi mobilni telefon na času. Što je najnormalnije da ne koristite na času. Ma nije ni normalno da to dete nosi mobilni. Kada dete nije poslušalo, on je oduzeo mobilni telefon da bi ga vratio posle časa. Dete je zvalo roditelje, roditelj je došao i napao profesora, nastavnika. Dakle, stvarno, to je, moramo malo i moramo da i vodimo računa. Moramo i rekao je ministar da će se i u tom delu učiniti nešto da se ipak koliko toliko dovede taj učitelj, nastavnik u položaj gde će zbilja moći na jedan normalan način da obavlja svoju profesiju. A ne da vi strepite, ne smete da viknete na dete, ne smete ništa da mu kažete. Jedan kolega je, oduzeta mu je bila licenca, on je dolazio kod mene, da ne imenujem ni njega, ni školu iz koje je. Navodno je podviknuo na jednu učenicu i oduzeta mu licenca. Bilo je i protesta, roditelji ga podržavali, đaci ga podržavali i tako dalje. Ali i onda znate kako, tu i mi smo malo čudni. To je dobro, ja sam isto išao u školu u vreme kada je bilo normalno i da profesor podvikne na dete, ne znam. Čak je bilo, boga mi, čupanja za uši. Eto, sa tim se ne slažem, to fizičko kažnjavanje i ne priliči prosvetnim radnicima, ali da profesori, da nastavnici plaćaju cenu nediscipline učenika, to stvarno nije u redu. Evo, a šta kažete o ovome zakazanom protestu vojnog i policijskog sindikata? Za sad ta dva sindikata su pokazala da oni mogu da naprave, da izvedu najveću masu na ulice i da mogu da naprave najozbiljnije, najkoordiniranije proteste. Pa da vam kažem, pa stanje isto i u policiji i u vojsci je teško. Ali mislim da je to najbolje da sednu sa ministrom, da sednu sa i da pokušaju da pronađu način kako da prevaziđu te probleme. Ne može se sve to rešiti odjednom. Mene bi baš živo interesovalo kad bi neko od njih bio na mestu ministra vojske, odnosno policije, šta bi uradio.
Teško je. Evo ja kažem, ja sam u prosveti tolike godine, ali sad neko da mi kaže ajde ti to probaj reši. To su stvari koje ne mogu da se reše preko noći. Jedan štrajk, dva štrajka neće doneti mogućnost da se to reši. Šta se meni ne sviđa tu? Ne sviđa mi se to što se iznose raznorazne optužbe koje ukazuju na teška dela, odnosno nedela, a najverovatnije iza toga ne stoje činjenice. To je ono što je najgore. I onda ljudi kad gledaju sa strane, oni kažu aha, eto vidiš ovi tamo, ne znam, vrh, radi to i to, a dole policija, vojska, učitelji, nastavnici su u podređenom položaju. I tu treba biti korektan i izbilja iznositi samo činjenice, ono što je tačno i svako neka odgovara za to ako je uradio nešto. Ali mi smo takvi ljudi, mi volimo da stavimo nekom etiketu, kao što je ova žena koja se javila, to rekla i za mene da sam kriminalac. Možda nešto, ne znam kako ću pred decom da se opravljam. Možda nešto zna što ja barem ne znam. Ma ne znam nikad. Dakle, ovi protesti, koliko vas to zabrinjava, vas u vladajućoj Srpskoj naprednoj stranci, koliko vas zabrinjava i da li vas to zabrinjava, dakle, veliki socijalni protesti pred izbore u Beogradu? Ne treba to nas da zabrinjava zbog izbora. Mi na izbore izlazimo sa onim što smo do sada uradili i kako smo se pokazali pred građanima. To treba svakog normalnog čoveka da zabrinjava, jer to usporava i razvoj zemlje, to čini štetu. Svaki taj dan neodržavanja nastave je šteta i za te učenike i za državu u celini. Tako isto, bilo koji protest da bude ovde donosi nam i loš izgled kao države i nas u vladi i skupštini, kako god hoćete. Tako da, što se tiče izbora, mi tu nemamo, ti protesti ne mogu nama da naude. Na kraju krajeva to nema veze sa gradom, to je vezano za republiku. Da, ali dobro, uglavnom ljudi iskoriste to, čuju kritike, za njih su kritike ministara iz vladajuće partije, iz SNS-a. Lako neko može da razume kao kritiku partije i kritiku ovih koji su takođe na gradskom nivou ovde. To jeste kritika vladajuće koalicije naše, ali neće mnogo da utiče na glasača da glasa ili ne glasa za nas. A to što ste, recimo, dosta se u kalkulaciju uvlači i ta brojka podrška predsjedniku Vučiću za vreme predsjedničkih izbora, da je ipak ta podrška nešto manja bila u Beogradu. I to opozicija već shvata kao signal da je Beograd šansa da tu može nešto da se uradi. Da tu ipak manju podršku uživa stranka i Aleksandar Vučić nego u drugim krajevima Srbije. Znate kako? Davljenik se vata za slamku. Njima je sad to slamka što su u procentima rezultati bili malo drugačiji nego u ostalim delovima zemlje, ali neće sebi da kažu negde je Vučić pobedio sa 80% i 90%, normalno to nije za njih interesantno, odnosno nije im drag taj rezultat. Vučić je faktički ove izbore dobio u najvećem delu na svoje ime. Što ne znači da bilo koji drugi kandidat Srpske napredne stranke ne bi pobedio. Možda ne bi pobedio u prvom krugu, ali po meni nije bilo šanse da mi te izbore izgubimo. A nije istovremeno nije dobro za stranku da se svi kriju iza jednog čoveka, pa makar se on zvao i Aleksandar Vučić. I sad izbori u Beogradu će verovatno da budu pod njegovim imenom. Nosilac liste će najverovatnije biti Aleksandar Vučić. A mi kao najveća stranka i kao vladajuća stranka moramo da stvorimo takve uslove kod nas da bude faktički to trka unutar stranke između više kandidata koji će se pojaviti i svi da imaju šanse da pobede. Konkurencija, je li? Normalno, zdrava konkurencija da bude. Ja sam rekao na našem predsjedništvu. Svi mi koji smo u predsjedništvu moramo da budemo takvi da svako od nas može da izađe na izbor i pobedi. Na svoje ime, odnosno kao predstavnik stranke. A ne da se krijemo iza Vučića. A da li znate ko će da bude vaš kandidat za gradonačelnika? Ovi izbori su malo drugačiji nego predsjednički izbori. Ovde se ne bira. Ne glasamo za ličnosti, već za liste. Jeste. I mislim da je sasvim pogrešno
nekog kandidata predstavljati kao budućeg gradonačelnika, a narod se ne izjašnjava o njemu. Ja ne znam kakav će biti stav naše stranke, ali moje lično mišljenje je da ne trebamo da izađemo sa kandidatom. Od tih koji budu na listi, makar prva desetorica, moraju da budu prepoznatljivi i da mogu sa ponosom da zasednu na to mesto. I da neko, je li, od te prve desetorice bude u stvari... To kažem, od tih naših prvih desetora na listi moraju da budu takvi ljudi koji su prepoznatljivi i koji mogu da ponesu tu čast da budu ispred Srpske napredne stranke, odnosno većine, izabrani za gradonačelnika. Dobro, a šta kažete na osnivanje ovih novih stranaka i pokreta? Evo, Vuk Jeremić je najavio za 22. oktobar, ako se ne varam, osnivanje, osnivačku skupštinu svoje partije. Naravno. I već vidimo neke javne ličnosti koje su ga podržale, koje kažu da možda neće biti članovi ili funkcioneri partije, ali da će rado podržati rad stranke Vuka Jeremića. Evo tu vidimo pisca Vladimira Kecmanovića, onda koje sve Siniša Kovačević i tako dalje. Pa dobro, znate kako, nekom od njih je to medijska promocija. Ne žele kao da se uvuku u taj partijski život, ali im je lepo i prijatno kad su po novinama i kad ih neko nešto pita. Pravo svakog je da stvara stranku, da izađe na izbore i da pokuša da ubedi građane da glasaju za njega. Što je veća konkurencija, pobjeda će biti slađa. Da. Evo da čujemo još jednog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Želim da pozdravim profesora i vas, Seniću. Teo sam da vam kažem u vezi grada Beograda, gde je nastao opšti haos. Nigde, evo uzmimo Italiju, uzmimo druge gradove, nigde se preko dana ne izvode radovi. Samo kod nas. Samo kod nas. Ne opravdava ništa što je raskopan grad toliko. To se samo dešava pred izbore, to narod vidi. To narod vidi. Prema tome svi, niko ne reaguje, niko ništa, svi misle da je to dobro i da će to tako ostati dobro do kraja. Neće. Verujte mi, neće. Dobro, je li to bilo to što ste hteli da kažete? Pa, hteo sam da kažem i ovo u vezi gospodina Vučića. Ajde, požurite. Ovo što je sada donešeno za ovoga... Miškovića, ja. Miškovića. Pre svega, on je i dobio izbore na osnovu njega. Da budemo jasni. Tu mu je... Pre Miškovića su oni došli na vlast 2012. Mišković uhapšen negdje u novembru, ja mislim. Recite. E, toliko. Ja vas pozdravljam i sve najbolje. Hvala vama, hvala na javljanju. Što se tiče Beograda, to smo govorili, nije tačno da se nigde ne radi preko dana. Evo, ja sam bio u Briselu skoro i kod njih je isto haos. Izvode se radovi preko dana i saobraćaj. A mi prihvatamo te evropske standarde. Jel? Sve što ne valja mi prihvatimo, to je tačno. Pogotovo sa zapada i iz Evrope. Ali ne možete, eto sad kad bi se radilo noću, onda bi ovi koji stanuju tu rekli ne možemo da spavamo noću, tu na mašine bruje, ne znam, kopa se, radi se. Svako će izraziti na svoj način to svoje zadovoljstvo ili nezadovoljstvo, a pobjeda Aleksandra Vučića, odnosno Srpske napredne stranke, nema nikakve veze sa Miškovićem. Da, i dobro, samo još jedno pitanje, pošto kažete da volite da probate, jeli, rakiju, kakva je rakija bivšeg predsjednika Tomislava Nikolića? Je li bolja vaša tamo u Crnoj Travi ili njegova? Crna Trava nije poznata po rakiji, mislim, proizvodi se manje dobra rakija, a rakija Tomislava Nikolića je izuzetno dobra. Dobro, onda bi vam se mnogo više svidjela rakija moga tate, jer ja tvrdim da moj tate peče mnogo bolju rakiju nego Tomislav Nikolić. Nemam ništa protiv, sa zadovoljstvom ću probati. Hvala na ovom razgovoru, idemo da pogledamo vesti i vraćamo se ponovo u studiju.